Upravo sa ovog mesta, pre 11 meseci u vreme prošlih izbora, ispričali smo vam priču o gospođi Julijani koja je dobila poziv za glasanje, iako je sada već 9 godina pokojna. Rekli smo vam tada da to i nije tako nova priča, s obzirom da se to oduvek dešavalo kad god su izbori, kad god je to nekom bilo potrebno. Čak smo vam rekli da možda i ne bi bilo loše da i pokojnici glasaju, s obzirom da popunjavaju tako onu prazninu u našem glasačkom telu. I sad ćete se vi pitati, a zbog čega mi ponovo pričamo ovu priču? Pa zbog toga što je gospođa Julijana upravo ovih dana dobila još jedan poziv. Stim, gospođa Julijana, što ovo nije poziv za glasanje, već ovo poziv da platite račun za grobno mesto. Niste to uradili od 98. godine. Situacija je vrlo neprijatna, a nije ni lepo, gospođo Julijana. Pa vi znate da računi moraju da se plate. Znate kako je situacija teška danas? Državi treba svaki dinar. Pa se sećate kad smo pravili prilog o vašoj želji da ipak glasate, bez obzira, pre 11 meseci, pustili smo to i na TV. Učinili smo sve što smo mogli sa naše strane da ispunimo vaša građanska prava. A sad, kad je potrebno da vi ispunite vaše građanske obaveze, sad dobijamo koverte. To nije lepo, gospođo Julijana. Mora ovo da se reši. A vi znate, gospođo Julijana, kako to ide. Danas je stigao ovaj račun, sutra će da stigne neki drugi. Za struju, za vodu, za plin, saobraćajni neki prekršaj. Dobro, znam da niste bili vozač, ali nikad se ne zna. Sve je moguće. Morate ovo da platite. Znate da je teška situacija. Ja znam da vi to znate i da bi vi to sigurno uradili. Hajde, platite. U stvari, ako nemate neki dinar sa strane za ovo vreme što ste skupili, evo mi ćemo da platimo. Evo mi ćemo da platimo, vi ćete nama to da vratite jednog dana. Daće Bog. Hajde, uradimo to, pa kad dođe poštar drugi put da ne donosi više račune, nek donese, na primjer, šta ja znam, poziv za proslavu mature, možda neki dobitak na nekoj nagradnoj igri. Ko zna, sve je moguće. Ovo samo mora da se sredi. Samo nam javite šta ste uradili. E sad, ja ne znam kako da nam javite. Mi sad, znate, prelazimo sa ovog analognog signala na digitalni. Ne znam da ćemo tehnički to moći da uradimo. U svakom slučaju, platite vi ovo, nemojte da se brukate. Pa šta treba? Jel treba da vas fenduju? Jel to treba da uradite? Da vas fenduju? Pa šta će svet da kaže? Ajde, nemojte da se ljutite sad, što sam malo viko, idem ja sad da upalim sveću, ali u crkvi, ovde duva vetar. Ajde, vidimo se, čujemo se. A kad malo bolje razmislimo, možda bi mogli da pronađemo neki mehanizam da se naplate ti zaostali dugovi našim pokojnicima kad već živi ne plaćaju na vreme. Možda iskupimo neki dinar, možda nam bude dobro. Ko zna?